Iz naše starine, iz naše baštine. Danas ćemo, poštovani slušaoci, kroz pripovest U vinogradima Bore Stankovića pokušati da vam približimo duh starog Vranja, koji nas zapahnjuje neodoljivom patinom i u ovo novo moderno. Miriše mi zemlja na ispucano grožđe, a magla hladna i mrka već počinje da se ne diže tako lako. Sa sviju strana samo lupa od opravaka na bačvama i krblama. Otkako je nastala berba, noć se ne zna. Ma koje doba bilo, a čaršija zakrčena kolima grožđa sa sela. Oko njih leno i dremljivo stoje seljaci, iščekujući kupce, mehandžije i uvijeni u dugim gunjama s dugačkim štapovima, ostanima, rasteruju decu koja se tiskaju oko kola, kradu iz njih grožđe, više radi zabave i zasićena, umrljana, ono što ne mogu da pojedu, bacaju oko sebe, te na sve strane, gde god stanete, puca zrno pod nogama. Poštovani slušaoci, u današnjoj emisiji iz naše baštine govorimo o starom Vranju kroz priču U vinogradima Bore Stankovića. U strani, pored zidova, ide ženski svet. Napred su žene u anterijama, količićima i zagasitim šamijama, za njima devojke u tesnim intanima, šalvarama, cipelama na kopče. Idu one lako, plašljivo. Drže se ruka za ruku i koso okreću k zidu da im muškarci ne vide nabrekle grudi. A muškarci zabacili doleme preko ramena, utegnuli se pojasevima do pazuha i s puškom u ruci grabe po 4 koraka u jedan. Poneki besan pa opali iz puške, devojke ciknu, sabiju se u gomilu, konji potrče, krble počnu da se odvajaju od samara i lupaju, dečaci na konjima se pognu, jednom rukom pridržavaju se za samar da ne padnu, laktovima i trbusima stiskaju bošče što su im u krilu, a drugom zaustavljaju konje. Ovi se brzo stišaju i pođu običnim sitnim koracima. I kao pre opet počnu da cupkaju, razrivaju put kopitama i grabe vinogradima koji se iz daleka crne, a po kojima se svet već razmileo, viju dimovi naloženih vatra, šarene se obešene ženske stajaće haljine o granama već ogolelog drveća, odjekuju pucnji pušaka, usklici, dovikivanje. Da, ali tada ne beše jeseni. Srce mlado, duša tek navirila, oči se raširile, pa ceo dan švrljam s drugovima po vinogradima, pucamo iz pušaka, ložimo vatre od vlažnih zemljivih lozinaka i pušimo duvan. Tek predvečer ako dođem u naš vinograd. Još iz daleka na ulazu vidim gde se Marko konjar raskrečio, šubara mu štrči na glavi, on kolenima pritisnuo krblu, zavrnuo rukav na košulji i mulja grožđe što mu žene sipaju iz svojih korpa, grdeći svaku što pored grožđa bere i suho lišće. A one ga i ne slušaju što ih grdi, navikle se, pa ga samo peckaju i diraju, a on samo mulja, viče i trčkara časka trešnjama gde je rakija, čas na put da obiđe svoga konja koji čekajući na tovar pase suhu travu po jendeku. A gospodinče, predusrete me, kamočića Marku rakije, tako li ti? Čekaj, da li ću da ti igram na svadbu. Žene me jedva dočekaše i osuše grebnjama. Gde sam bio, što ne radim, kako neću ni večeru da dobijem i drugo. Odgovaram ja njima, šalim se. Bile su sve naše, tetke, strine, ujne, neke iz komšiluka.
a bila je i ona, Lenka. Samo ona, kao meni u inat, nije se dala da je vidim. Šalim se ja sa njima, jer znam da mi mati nije tu. Ona je onamo iza vinograda pri vatri, gde zajedno s komšinicama iz susednih vinograda piju kafu i nude se rakijom. Zatim odoh ka trešnjama koje su bile u sredini vinograda i oko kojih je bila mala ledina. Po granama i oko stabla bilo je obešenih i poređanih ženskih haljina. Tu je bilo svilenih šalvara, anterija, mintana, lakovanih papuča i cipela. Sve ono što se pri radu prlja. Počeh da tražim što za jelo, jednako slušajući šalu, smeh i kikotanje naših što su brale oko puta. Pokoja, dok joj se odnese puna korpa i isprazni u krble, ustala bi. A obično svaka šamiju zabacila, razuzurila se bez bošče, u ustima drži zrno grožđa i siše ga. I u svakom vinogradu tako. Svuda žene, devojke, trče iz jednog u drugi vinograd, sastaju se. Nestalo je međa, granica, sve je jedno. Po drvetima bele se obešene haljine, iz jendeka i međa viju se gusti dimovi, čuje se prasak suvih lozanaka na vatri, uzvici pri tovarenju krbla, njihovo krckanje, kikot devojaka, razgovor žena i vitlanje dece. Svuda i sa sviju strana dim, pesma, pucnji, a sve se to meša, razastire i rasplinjuje u vlažnom, kao na kiselom vazduhu. Ja sam stao. Nisam osjećao glad. Gledao sam i razgledao haljine što behu oko trešnje. Naiđoh na Lenkine šalvare od džizije i mintan od jumbasme. Poznao sam ih po onim zlatnim širitima. Ja ne znam zašto, ali zagnjurih lice u njih, jer su one mirisale na nešto što tako godi i potresa. Odvojih se od trešnje i sedoh do jednog čokota. Nisam hteo da odem tamo kod njih. Jedno radi nje Lenke, kao i u inat, a drugo znam da će me terati da radim. Zato sedoh za čokot, otkinuh grozd, on mi se prosu, zrna odleteše i razasuše se. Počeh da ih pribiram i da im zagledam onu njihovu glatku površinu, skuplja med što se nahvatao po njoj i slušam pesmu koja baš sad otegnuto i izdaleka dolazi. Devojčice ružičice, ružo rumena, a što si mi nevesela, usta medena. Okretoh se. Više mene, ona, Lenka stoji. Čeka da se nasmejem, ali ja neću, no ćutim i čupkam lišće. Bili smo u svađi. Posvađali smo se pre nekoliko dana kad je dolazila kod nas na bunar, a od mojih niko nije bio. Tek što je bila počela da vadi kofu iz bunara, a ja kao uvek došao sam i tobož doneo moju testijicu koju sam navlaš ispraznio u kujni da je napuni. Pa se nisam odmicao od nje, već stajao i dodirivao je. Ona je plamtela svali i zauzeta oko vađenja kofe, nije mogla ništa. Samo je počela brže da okreće čekrk, a pritom da ju se puna mlada snaga uvija, krši. Pusti me, molila je, pusti, tako ti svega na svetu. O, majčice moja. I zaplakala se. Pustio sam je, ali od jada nogom gurnuh moju testiju i razbih je. Bora Stanković u vinogradima. Eto, to je bilo što sam sada ćutao i tako se činio još ljut, srdit. Istina je da je ona odmah od tada pokušavala da se pomirimo, ali se ipak nije toliko ljutila što ja neću, jer je znala, sigurna je bila da ćemo se ovde u vinogradu pomiriti.
Da ćemo kao i lanjske godine s jednog čokota zajedno brati grožđe, da ću da mećem u njenu kotaricu, služim se njenim kosirčetom, pa posle kad počnemo zrna da skupljamo, da ću navlaš gurati moju ruku u njenu, a tada će prsti da nam se prepliću i glave, lica, kose dodiruju. I na posletku da ćemo iz mojih usta da zobamo zrno, ali tako da jedna polovina zrna ostane u mojim, a druga u njenim ustima. Htedoh da pođem kad ona Lenka zaobišla me i stala tu, čeka. Naslonila se leđima u stablo i rukama se pridržava za grane. Pobledela, samo joj usne rumene i nabrekle. Što se ljutiš na mene? Ne ljuti se, živa ti majka, poče me moliti, a jedva govori, plače, samo da se pomirimo. Krupne suze kotrljaju se niz obraze. Diše utajano, hoće da čuje moj dah, a kamoli glas oproštaj što očekuje. A pa posle opet kao onda na bunaru da plačeš, počeh ja. Neću više da plačem, žimi ti. I da bi me uverila, poče prstima da skuplja rasturene suze po obrazu. Počeh da se tresem. Opi me valjda onaj miris zrela i na sve strane izmuljana u krblama grožđe i vlage. Ali najviše, čini mi se, opiše me njena usta, koja se sada srećna usled potvrde da je volim, zastiđena od moje drskosti što tražim otvoreno glasno poljubac, behu razvukla u osmeh. Beše to nešto što pruža, mami, ali od velika iznenadna stida strepi i trza se i od same pomisli na poljubac. Ne, mucala je, a jedva se savlađivala da glavom ne odriče. Daj mi. Mucala je opet. Neću silom, neću, počeh. Ako hoćeš daj, ako ne, i pođuh. Ona napreže svu snagu, nije smela da se odvoji od grane za koju se držala jer izgledaše da bi pala, pa žmureći pruži mi i lice i usta i oko, sve. Ali ni koraka k meni da kroči. Neću, rekoh ljutito i ostaviv je, odoh brzo, kruto. Bilo je to, poštovani slušaoci, još jedno podsjećanje na staro Vranje Bore Stankovića. Današnju emisiju iz naše baštine pripremili su za vas ton majstor Zorica Durlević, muzički urednik Raša Đorđević i autor i urednik emisije Dušica Popović.